Neda Gojgić iz Konatica u junu će napuniti 4 godine. Tek nedavno uspela je da napravi svoj prvi korak. Njen jedini oslonac trenutno je njena porodica, od koje je Neda u potpunosti zavisna. Trenutno samostalno ne može ništa da uradi. Mi smo joj potrebni za hod, za podizanje, za ishranu, za sve. Po rođenju Neda je dobila ocenu 9, ali Slađana je odmah primetila da njena beba nije kao ostale. Nakon par sati kada su je doneli kod mene u sobu, tad sam primetila da nije nešto u redu, ali eto, tek sam se porodila pa nisam želela odmah da paničim. Videla sam da uglavnom spava, nije htjela da jede, nije plakala, slabo je se mrdala. I tek drugi, treći dan su mi saopštili da je u stvari to stanje hipotonija, ali da ne znaju uzrok tog stanja. Gojgići su odmah krenuli u borbu za Nedin prvi korak, prvu reč, za Nedin osmeh. Ispitivanja su pokazala da nije u pitanju spinalna mišićna atrofija, ali sa druge strane nisu donela ni odgovor šta je uzrok Nedinog stanja. Pošto je Neda spavala skoro 22 sata dnevno, skoro godinu dana, i nije mogla s njom baš da se radi. Čak i kliniku u kojoj smo išli, sama doktorka je rekla da moramo da stanemo dok Neda ne bude svesnija, budnija, da radimo na razbuđivanju. Nažalost, posle te prve godine došla i korona, tako da i to nam je zatvorilo mnoga vrata za klinike i za sve ostale ispitivanja. Pored slabosti mišića, slabost je obuhvatila i oči. Neda ima strabizam, a također i slabost usta, koje uzrokuje probleme sa žvakanjem i gutanjem. Gojgići su tražili načine da pomognu svoje mezimici. Mi smo od pre godinu i po dana otkrili te privatne centre. Mi smo dosta radili, ali najviše se pokazuje napredak kada i vežba u tim privatnim centrima, ona tamo sarađuje, ne plače. Svaki put imamo neki napredak. Trenutno Slađana i Neda provode dane na različitim klinikama, zašto im je potrebno oko 200.000 dinara mesečno. Također, Neda je i pod posebnim režimom ishrane. Ali Slađana je još jedna majka hrabrost u Srbiji i jedino je važno da vidi Nedin napredak. Neda je pre par meseci počela da stoji samostalno minut, dva, čak i 10 minuta, nekad možda i duže, sve zavisi kako je raspoložena. Uspeva korak, dva da napravi sama kad je namestim. I prilično šeta dobro kad je mi vodimo, tako da kući uglavnom podsedanje, šetanje i vežbanje. Ono čemu se svi nadaju je da Neda progovori. Međutim, za našu ekipu Neda je i pevušila. Počela je skoro da izgovara mama, zove mene, babu i Amhranu i brata Lave. Brat je Lav, to je od uvek znala da izgovori Lave, Lave. Tako da njen bata je njoj centar sveta. Za sada doktori nemaju konkretne odgovore kada je reč o Nedinom lečenju, ali i hrabri njen napredak. Trenutno se posebne genetske analize vrše u Ljubljani. Doktori ne znaju još uvek kakav može biti napredak. Ne znaju ni, kao što ne znaju ni šta se desilo, ni šta se dešava, ne znaju ni šta će biti. Veoma su zadovoljni njenim napretkom i oni se nadaju da će genetika biti u redu, jer ne bi napredovala ovoliko da nešto nije u redu sa te strane. Slađana, u šta vi verujete? Ja verujem, nadam se da će biti, da će uspeti da je osposobim za normalan život, bar. Pa da zna da radi osnovne stvari kao mi, da hoda, sedi, da sama podiže, da sama jede, da da progovori, da se igra malo sa drugom decom. Odnedavno svi oni koji žele da pomognu porodici Gojgić da Neda nastavi sa terapijama, to mogu učiniti putem fondacije Budi human, slanjem poruke 1414 na 3030, a u Obrenovcu su na više mesta postavljene i kutije za prikupljanje novca. Htjela bih da se zahvalim puno i suprugovoj moje firmi, kao i drugim dobrim ljudima i rođacima koji nam pomažu. Stvarno hvala vam, već ste nam puno doprineli. Nama treba, nažalost, još puno novca kako bismo pojačali Nedino vežbanje, jer sad je to neophodno, sad to može da se izvede. Slađana, moramo da završimo ovu priču i to na najlepši mogući način, zato što ću ja da dam Nedi ovaj mikrofon, jer izgleda da je ona odlučila čime će da se bavi. Evo, izvoli, Nedo. Evo ga! Mali osmeh! Tako je, mali.